Divni ste bili, Marija, dobroveče, dobro mi došla. Kako? Znaš, sad moramo glumiti da se nismo vidjeli ranije. Okay. Nenad Tešić. Bravo, Nenade. Fenomenalna pratnja na klaviru. Hvala, Nenade, što si uletio ovako brzo. Znaš, s Marijom je to sve tako brzo. Ja dolazim, ja stižem i tu je. Pa dobro mi došla, Marija. Hvala. Zadnji put smo pričali nešto pred onaj veliki koncert na Koševu. Pa ima. Koliko, 30. juni 2018. je bio koncert. Eto, znači godinu i po dana. Znači, je 1. juna smo otprilike počeli sa tom nekom kampanjom. Od tada te nije bilo barem ovako u nekim velikim prostorima, ali mislim da rado dođeš u Sarajevo. Jer to nije stvar kurtoazije. Pa nije stvar kurtoazije. Ima par vas ovdje koje ja baš volim i znam da sam voljena. Tako da drago mi je kada dođem i kada imam i najmanji razlog i kada mi je dosadno srati. Ludi smo, jel da? Malo manje pametni, ali znaš kako, tek sam zapravo sad spoznala da je danas taj petak 13. Da. Znaš, da, mi nemamo baš osjećaj kad uđemo ranom zorom u televiziju da je bilo koji petak, pa onda bilo koji fulimo, dan. Da fulimo i onaj Black Friday i te fenomenalne popuste. Jesi ti po tom pitanju nešto sujevjerna, ono, petak 13. Ne. I tako dalje, no, ništa ti to ne predstavlja. Iako ostalo mi je od oca, on nikada nije prelazio, nastavio da vozi kad mu mačka pređe put. Ista sam. Od njega mi je to ostalo i sad kao uvek stane mi neko i moram da čekam da prođe auto. Ne znam šta to znači, ali mi je ostalo od njega. Da. Ovo stvarno nije stvar kurtoazije. Kada sam bila u svom nekom društvu i kada smo se dogovorile da ćeš doći zapravo prije par dana, nisam bila ni svjesna. Znam da te ljudi vole, znaš, ali da te toliko vole čak i ljudi koji generalno ne slušaju ovu pop vrstu muzike. Znaš, ono, kao možemo li doći, možemo li se slikati, možemo li se upoznati, možemo li ovo, možemo li ono. Ti se čini mi se, pogotovo sa ovih nekoliko zadnjih pjesama, tih već sad starih, u iščekivanju smo nekih novih, pridobila jednu potpuno novu. Ja ne znam, evo, pametna i luda, koja žena ne zaplače kad ima problema, sluša ovu pjesmu? Teško je. Da, jel da? Teško je. Jesi očekivala ikada takav pametna uspjeh? Pametna i luda je pjesma snimljena za moju dušu i nije trebala da bude objavljena nikada. Razlika između mene i svog ostalog sveta apsolutno ne postoji, osim što ja eto možda za nijansu pevam bolje od njih i to je to. A šta se desilo u tebi pa si odlučila da se otvoriš? Pa možda sam samo malo porasla. Mm-hmm. Yeah. Dobro, kažem, pričali smo pred veliki koncert, mi smo i bili ponosni medijski pokrovitelji. Znam da smo tad svi gledali nešto u nebo, hoće kiša, neće kiša. Didi Čak Maj. I Halid Bešlić u mojoj emisiji rekao, pa valjda se, nadam se da to Mariji će sreća poslužiti. Takvu traumu nosimo od tog koncerta. Ali to je jedna istinska trauma, ja ne znam da li sam se i dan danas uporavila od toga. Sve je ukazivalo, mislim, taj koncert je bio fantastičan, bilo je dosta ljudi, bilo bi daleko, daleko, daleko više ljudi. 40 i nešto dana je u Sarajevu padala kiša. Ja sam htjela bukvalno da se obesim i na dan koncerta sam razmišljala da ono popijem otrov neki, jer sam vidjela da je i tog dana padala kiša. I onda sam sela i pogledala u nebo i rekla, ok, Marija, znači ovo ti Bog nešto plaćaš, neki dug, nema veze, platit ću ga hrabro i sa zadovoljstvom. Izašla sam, otpevala koncert, bilo nam je fantastično, ali zaista nosim traumu od koncerta na otvorenom i mislim da to sebi više neću priuštiti nikada. Međutim, dok nekako humana i pomažeš i vrlo si onako socijalno osjetljiva na neke nepravde i ti to zapravo i puno ne skrivaš. Bila je nedavno jedna situacija, čini mi se i u Srbiji, u Beogradu, negdje neka porodica istirana iz kuće, ti si ono, sve im se, lijepo si im se nagovorila i rekla ja ću to da riješim. Je li ti se ljudi sami javljaju? Koliko je teško? Znaš, ono, svima nama nekako, običnim smrtnicima, gledamo sa strane, pa znaš, oni rade, oni pjevaju, oni imaju velike honorare. Istina, sve to je istina, da se mi razumemo. Ja nisam neko niko voli nešto preterano o tome da priča, ali kada meni nešto zapadne za oko, zapalo mi je ili slučajno, ili mi je neko poslao, ili sam negdje to sama vidjela, i onda kada neko vidi da sam nekome pomogla, onda mi je još duplo teže, jer sutradan mi se javi desetine hiljada ljudi kojima treba pomoć. Ja ne znam što, ja ne znam kako da to sve izvedem. Ne znam, naprosto nemoguće je. I onda i sama nekako biram trenutke kada ću uspjeti da nekom ono popravim život makar i na trenutak ili lifetime ili kako god. Tako da, da, ovo je bilo posljednji put kada sam bila u Sarajevu. Bilo mi je jako teško. Da, vrlo emotivan trenutak. Bilo je teško. Da, ta devoj, da, Azra je imala želju da upozna mene. Njoj je to bila životna želja.
I meni su se osušila usta, puls mi je bio 200, jer sam se zapravo bojala da li će njena reakcija biti okej, da li će devojčica biti sama sa sobom okej od svog tog silnog šoka. I meni je bilo baš onako napeto, ali rekla sam i tada, ponovit ću i sada, ne samo Bosna i Hercegovina, već čitav region ima svoje heroje. Azra je rekla tada da sebe smatra super herojem i to je jedna velika istina. I bilo bi lepo kada bi samo malo češće vodili računa o svojim herojima. Tako je. Mislim, pretpostavljam da je zaista velika stvar kada ljudi kažu da im je životna želja da upoznaju baš tebe. To se nama dešavalo, ne znam, Edin Džeko je kod nas naš najuspješniji reprezentativac, sinonim isto tako i za taj humanitarni rad. I znaš, odeš u neko selo gdje ljudi, djeca nemaju bukvalno šta da jedu i pitaš ih šta vam treba, šta biste željeli da dobijete. Svaki normalni dječak te dobi, ne znam, rekao PlayStation, nemam pojma, ili bicikli ili patike, a on kaže ja da upoznam Edina Džeku. I to je vjerovatno veliko breme. Koliko, zapravo, kako balansiraš između toga? To te prirodno dotiče, pogotovo kada se neko lično javi. Kako, može li se uopšte? Ne. Pa ne može, teško. A ne možeš ni svima pomoći? Pa ne mogu, stvarno ne mogu. Ali se maksimalno trudim da ili to zamolim još nekog da neko nešto uradi. Mislim, ima masa stvari koja je urađena za koje niko ni ne zna. Niti treba da zna, niti ima potrebe. Ali neke stvari možda nije ni loše na trenutak onako spomenuti da možda to još nekog dodirne pa možda još neko uradi nešto. Šta ja znam. Tako je. Ajde da se sad malo još vratimo na ono što je bilo u nedavnoj prošlosti, a to je serija fenomenalnih koncerata Druga strana ploče, ili tako? Gdje je zapravo Marija pokazala ono jednu baš drugu stranu sebe i pjevala pjesme izvođača koje... Ono što volim, razmišljala sam se da li će ljudi to da plate, uslovno rečeno, da kupe kartu za to. Ja sam u tome beskreno uživala, imali smo 7 rasprodatih koncerata i ono što je najvažnije od svega, ispostavilo se da se i ljudima to dopalo. Tako da druga strana ploče, Vol 2, je već u ozbiljnoj pripremi. Stvarno? Nastavljamo seriju. A koji izvođač sad? Ima tu to. Ovo je bilo kao jedan mali test da vidimo je li to ima smisla. Ja, pa ima smisla. Jesi išla na ono, Siguricu? Okay. Da se razumemo, Jugoslavija je imala samo 2 prave velike zvezde. I ovo što se ljudi danas frljaju tim epitetom, to je tako poražavajuće za mene i tako obezvređen naziv. To su Zdravko Čolić i Lepa Brena. I nikada više ni jedan nije pa ni blizu bio čak na putu da to postane. Ne. Oni voze 6. brzinom, ne, koliko? 8 brzina ima ovi moderni menjači. Znači, 8. brzina na 2000 obrtaja, znači lagano, a mi smo u drugoj. Svi mi smo u drugoj. A ovi koji misle da su zvezde, oni su u parkingu. A dobro, kako ti gledaš na te stvari kada si ti, recimo, u pitanju? Pa, mislim, prirodno si talentovana, taj talent si vjerovatno vrlo brzo sama u sebi spoznala i ko ti je tad bio idol? Samo Whitney Houston i Lepa Brena. Ja, divno. Ja smo iste idole, vidi gdje sam ja, gdje si ti. Jesi bila nekad na koncertu Whitney Houston? Yes. Eto vidiš, to je moja želja koju nisam spila. 1999. godine ona imala njenu posljednju normalnu turneju, gdje je bila zdrava, prava i normalna. To je ona turneja Your Love is My Love ili My Love is Your Love. I išla sam sama, roditelji su mi platili. Mislila sam, bila sam maloletna. Išla sam sama autobusom iz Kragujevca za Beč. Tamo me je sačekao ujak, rođak i sama sam išla i na koncert. To je najbolji koncert u mom životu. Ikada. Baš ti zavidim. To je moja nekako nepreželjena želja. Ali evo, dolazi Celine Dion nešto u Zagreb. Gledala sam i nju. Jesi gledala? Ma ja, nemaš se ti sad s Marijom baš nešto. Često si ti u toj Americi, jel da? I nedavno si bila. Ali oduševio me je, ako već pričamo o koncertima, kažu ljudi čak i da ličimo, što je meni fantastično, Bruno Mars. On je super. Fenomenalan, da. On je fenomenalan, da. Je li Amerika i taj LA nekako tvoj baš izduvni ventil, što bi se rekla? Pa to je, tamo je moje srce i moja duša, da. Tamo si jedno vrijeme i živjela? Pa ja kada god imam vremena, ja sam tamo. Ali vratila se tu, tada je bilo zapravo nekako
govora da je to samo zbog snimanja, ne znam, Zvezdi Granda. Pa i jeste. Ja sam tamo već bila skoro pune dve godine, možda nešto više. I onda se desila Pametna i luda i par dana nakon toga poziv za Zvezdi Granda. I onda sam se vratila sada i u poslednje 4 godine trudim se da provedem barem tamo, ne znam, par meseci. I između ostalog, zbog tih Zvezda Granda, ne možemo nikako da očekamo tvoj album, jel to? Sve su mi živce pojeli tamo i nemam više živce. Ja kukam već, evo, ljudi već i čitaju to i komentarišu kako sam bezvoljna i kako nemam. Ti najavljuješ, ja to znam, znaš, ono, preko roditelja, ti najavljuješ jako dugo da ćeš otići iz tih Zvezda Granda. Mislim da je ove godine kraj, zato što stvarno nemam vremena ni za što. A opet, s druge strane, beskreno volim taj posao, beskreno volim da nekoga nešto naučim, beskreno se i iskreno radujem kada neko nešto zna, kada nekome nešto mogu da pokažem, da budem deo nečijeg uspeha, to me bez imalo sujete, ega i svih ostalih budalaština raduje. Ova sezona će biti podjednako vatrena, sigurna sam da će to ljudi gledati. A što se tiče mog albuma, sakupljanje pesama je... Negde smo na nekih 70-80%. Mislim da smo pri kraju i sasvim sigurno ćemo u sljedećoj godini slušati moj novi album. Eto, hajde, držimo te za riječ. Ko su većinski autori? Ili imaš već? Ima nas raznih. Raznih. Ti? Ja sam tu uvek neko ko im stoji nad glavom i svašta nešto ispravljam, ali puštam da ljudi budu potpisani, zato što nisam kao neke pojedine ludo ambiciozne kolege koje promene čoveku jedan stih i onda traže da se potpišu. Ili daju ideju za aranžman pa traže da budu koaranžeri. Ja smatram da smo tu svi zajedno zarad jednog zajedničkog cilja, to je da napravimo jedno dobro delo, da napravimo pesme koje se pamte. Evo, prošle 2 godine od kada sam snimila posljednju pesmu, a bukirana sam do kraja sljedeće godine. Tako da, bitno je snimiti pesme koje traju, iako živimo u vremenu kada je... To već nije više ni hiperprodukcija, to je jedna opšta katastrofa. Ali dobro, ja gledam svoje posla i sigurno sam da je ipak veći broj ljudi koji imaju uši i imaju ukusa. Pa, znaš, ovako kad ti govoriš, to se čini vrlo, vrlo logično i vrlo normalno, mada je teško u ovom svijetu generalno show biznisa ostati i opstati normalan. Pratimo, dakle, tvoj rad kao mentora tih novih mladih naraštaja. Moramo priznati, nije baš njima ni lako izaći pred toliki auditorijum i pjevati, pokazati svoje znanje ili neznanje. Ali sjećaš li se nekoga, evo ti si recimo bila super uspješan mentor našoj Jayli Ramović, koji je bio glavni neki savjet koji si joj dala? Ajde, na stranu sa to pjevanje i ta vaša neka stručna literatura. Pa dobro, što se Jayle tiče, evo, videli smo da je u njoj izašla pesma pre nekih 3 dana, u nedelju zapravo. I ja sam onako nadgledala te radove koliko sam mogla i koliko je meni... Helsinki 2007. godine, tada je sve za one ljudi koji ne znaju zaista ukazivalo na uspjeh. To ste možda vidjeli vi. Ja sam samo izjavila da ne želim da me niko uznemirava tim povodom. Živjela sam 15 dana na plazmi, igrala PlayStation i to je to. I po nekom hamburgeru, ali je bila kultna rečenica: gdje ćeš, Marija, idem pre Čengić za ovo, odradim da pobedim. Dakle, ti si nekako ja se toga dobro sjećam. Kad sam to rekla? Par puta kad smo se mimoilazile u dvorani. U dvorani, jeste. Imala si to samopouzdanje, ali vrlo argumentovano. Čovječ, ja sam tada imala koliko godina... 22. Katastrofa. Eto, vidiš, ali mislim... Pa eto! Ali tako je, kako je. Jel' imaš, mislim, nemaš potrebe za nekim ambicijama po pitanju Eurosonga, ali vjerovatno si u kontaktu i dalje. Znamo koliko su fanovi Eurosonga, dobri fanovi, ljudi koji se javljaju, jel' te pitaju? Evo, sad kad si spomenula Eurosong, baš ću ti sada reći. Zvali su me ove godine i ovo sad vjerovatno će se ljutiti neko na mene što nekome nisam rekla ranije, ali si me prvo pitala. Zvali su me da se ove godine pojavim u finalu Eurosonga. Stvarno? Da. Pa onda idemo svi, Nenada, spremamo. Ali ja sam ih odbila. Ma daj. Evo, stvarno jes. Zašto? Šta će mi to? Popela mi se Eurovizija na glavu. Ali ljudi, da znate, kogod da bude bio u onoj interval actu, tu sam ja trebala da budem, ali sam ih odbila. Ne, ono, Justin Timberlake isfuran, šta, koga sad? Odbila sam ih. Nije mi se dopalo kako su to smislili, nije mi se dopalo šta su smislili, nisu mi se dopali uslovi i rekla sam sorry but no. Eto, i sad je meni krivo jer iz svog ovog lijepog razgovora koji je onako zaista mi je drago što smo vodile, će izaći samo ono, znaš, sada na portalima. Marija Šerifović odbila učešće. Pišite, Marija Šerifović je odbila učešće u interval aktu Eurosonga. Molitva, je li ti se onda popila na glavu?
Nisam je pevala 5-6 godina. Počela sam prošle godine ponovo. Tako da, ok. Pa ću vjerojatno da je ukinem ponovo jedno na 5-6. Ne, ali je prosto jedinstvena ovaj, Marija Šerifović. Dobro, znači Marija, da sumiramo i spremaš dakle, novu seriju koncerta Druga strana ploče. To ćeš na vrijeme da nam kažeš gdje i šta. Kreće, zna se sve, to je blokirano 8. mart Beograd. Ozbiljna jedna serija koncerta. A šta će sad Sergej Četković za Sava centrum? Ja ne znam, ali i Željko Samardžić je tako bilo. Samardžić je arena, znam da je rekao ovom Čoli, nadam se da ćeš ispucati sve do 8. marta da ja mogu ući, znaš. Pa ne znam, Bane Obradović, koji je moj saradnik za te koncerte u Sava centru, rekao je nakon ove prve serije, nema šta, znači više nema niko šanse. Zakazao sam 8. marta sljedećih 10 godina. Rekao, čoveče, daj Bože da ja pevam još 10 godina za početak. Tako da, ta serija, spremamo nove pesme i radimo na tome da pobedimo u Zvezdama Granda i ove godine. Vidiš ti tri ekskluzive. Kako je važno biti dobar s Marijom. Jesi čuo, Nenada? Ništa mi tamo nemoj gledat. Dobro, i još te nisam pitala, dakle, za novu godinu gdje si? Gdje nastupaš? 30. decembra je Banja Luka, 31. Beograd, 1. Tivat, 2. Nikšić, 3. idem kući da čekam Božić. Odlično. Dobro, Marija, hvala ti. Šta da ti kažem? Ništa, vidimo se za 2-3 godine. Hvala ti, ne vidimo se za 2-3 godine. Dolazimo mi tu da slušamo tvoje pjesme. Pratimo te, malo prije sam spomenula, onako usput, ali ti se zaista vrlo u jednom velikoj interakciji sa svojim fanovima i na Instagramu i na društvenim mrežama. Trudim se što manje, iskreno. Kako se trudiš što manje? Pa do ovde mi je došao, taj Instagram više stvarno. Jel da? Da. Ali dobro. Ništa. Onda u iščekivanju novih pjesama i evo, nadam se da ti Sarajevo neće ostati u lošem sjećanju po pitanju organizacije koncerata. Znaš, imamo mi nekih neotkrivenih dvorana. Kada već ne možemo baš uticati na vrijeme. Okay. Ali možeš s ponosom reći da si, ja mislim, jedini izvođač koji je, pa dobro, i poslije Dine Merlina, koji je i pod kišom okupio toliki broj ljudi. Pa pevamo mi, nije problem. Mislim, nek padaju munje i gromovi, ali družit ćemo se mi u Sarajevu. Ja mislim da će to biti jesen 2020. Marija, vidiš kako se mi nađemo. Ti progovoriš sve. Ne, nego si ti beskreno bezobrazna. Izlačim sve. Šta ćeš pa? Mislim, kažem ti ili jesi ili nisi. Dobro, sva smo pitanja ispucali, ali to nam ne treba. Mogu li da sada? Ne možeš da ideš sada. Čekate, Nenad, još jedna pjesma.